moram da vas pitam, dakle, jeste li uputili telegram saučešća ili posjetili porodicu Matasa? Ja nisam, ne znam da li je neko od kolega i ne mislim da je to u tom trenutku možda bila najvažnija stvar koja može se uraditi u ovoj zemlji. Ja potpuno, naravno, razumem bol tih roditelja i inače smatram da niko nema tapiju na bol. Beograd ovo nije doživeo. Ovoliko ljudi ja nisam video bukvalno od juče kad sam imao neku sedeljku na gajbi. Evo da kažemo da je predsjednik obećao i mnoge olakšice za prvo dete, ali mora da gleda. Sreli smo jednu malu hijenu. Marka Žaka! Poštovanje, keso, brat. Na radnom zadatku danas? Da, radni zadatak. I mogu da ti kažem da sam ja na ovom kontejneru od 19 časova. 19.00 i da od tada ide kolona. Ljudi, ovaj čovek, Dušan Čavić, je od 19 časova na kontejneru. I, gde mi je Sale? Sale. I sa ovoga mesta poručujemo da ovaj čovek kad tad siđe sa kontejnera, a oni da završe u kontejneru. Gde ste pred ribnikarom da se poklonite? Idi pitaj roditelje gde sam vi. Ja sam Drvo, a vi gledate emisiju Marka Žvaka. Marka Žvaka, u carstvu trotineta. Slušaj me, dripčino jedno. Što nisi? Slušaj me sad, dripčino jedno. Vi ste gradonačelnik. Slušaj me, dripčino jedno sada. To je rečnik. Za tebe je to reč. Sad me slušaj, sad ti kažem i završim se s tobom. Ušao sam u svaku kuću, nisam se slikao. Bio sam ispred škole jedne, druge. Kad ste bili? Pa nisam se slikao, magarče jedan nevaspitan. Tvoja dužnost je da ovdje... Pa nije moja dužnost tebi da se pokazujem. 7 dana je hrišćansko i pravoslavno pravilo da se ćuti, da se oda pošta mrtvim. Sram da te bude. E sada, mi se skloni da završim ovo što imam, pa nastavi ova pravi scenu, a nemoj da stavljaš mrtvu decu iz ribnikara više u usta.